I pozdrav svima ljudi, Đorđe ovdje. Ljudi, dobrodošli u novi video. Ljudi, kao što možete da vidite, danas radimo nešto drugačije, pošto mi je stigao novi mikrofon. Odlučio sam da krenem malo sa nekim onako shit contentom. Malo shit contenta kreće. Obavezno ostavite like ako želite još ovakvih shit contenta. Ja sam ovdje ušao, tražio sam pokušaj da ne zapevaš neke challenge ili nešto. I rekao, ajde, evo, ovo nije uspio, 40.000, nisam htio da uznam one najgledanije, da ovaj bude klip prvi sa nekim malo manje poznatim challenge-om, pa tako da, hajde da krenemo. Ovo nećemo baš povećati na max, evo ovako neka bude, pa da vidimo da li ću ja to negde pokliknuti na nekoj od pesama. Da krenemo. Dobro, volim ovu pesmu, ali neću ovdje. Ovo imam skinuto i na telefonu. Ostaje do kasno, pa se priče fura. Au, brate mili, šta su ovo ubacili? Uvijek je neko zove. Neee, znam da vidiš se kad pokazujem ti, ajde priđi, ne stidi se, jaka mašina, dodaj gaz, sa mnom biđi sve, košina iza nas, pa nek vidi ceo svet, da se vozimo do kasno, sve dok traje magija, ti pojače glasno, muziku sa radija, pa neka vide da smo zajedno ko Jugoslavija, ovdje nije važno ko za koga navija. Šta je bre ovo, pa ovo i da mi plate ne bi zapevao, šta je ovo? Šta je ovo, brate? Pa ne znam ni kako se zove ova pesma, šta je ovo? Čedimo, šta je ovo? Ko je ovo, Rada i... I on ne znam ko je ovaj lik, Leon valjda. To nešto bije kućiće. Rada i Leon... Lavlje krzno 4,4 miliona. Šta je ovo jebate život? Dobra, ajmo dalje. Ovo je bilo... Ne znam šta je ovo bilo. Ne znam ni ovo šta je, brate. Jel ovo pokušaj da ne zapevaš ili... Ili šta je ovo? Verujete da ja ne znam ni ko je ovo pevačica, brad. Ona ovom crncu kao u fazonu dođi da me rešiš kao. A dobro, ovo znam. Jednom stranac, stranac za uvijek. Nemam pojma nima što je. Nemam pojma vrata ovo što je. Šta je bro ovo? Ne zjebaš brate. Pog lika brate, ne da mi plate. Da mi dostave ceo kamion para brate, ovo ne bi brate, šta je ovo? Adio amore, još volim te jako i jako si davno izgubila sjaj. Gledam te kako se rušiš polako, a kada te vidim tad rušim se ja. Pa dobro, bio ovaj uspešan balkanski challenge. Sam ovo uspeo, šta je, hoćemo još jedan deo. Da li da uradim dva dela sad, brate, ili ne? Ajde, ne bude prekratak klip.
Ma ne, ipak ću ovo da ostavim za neki od sljedećih delova. Da vidimo kako će ovo da se ovaj shit content, kako će da vam se svidi. Da vidimo koliko ćemo lajkova da skupimo na ovom videu. Ako bude dovoljno podrške na ovom klipu, napravit ću sljedeći deo ovakvog nekog challenge-a i ovako nastavljamo, znači sigurno i s ovim shit contentom sigurno. Ja se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, obavezno ostavite like, pretplatite se na kanal. Mi se vidimo u nekom od sljedećih videa. I do tada, imate veliki pozdrav!